neću dobiti pravo na repliku, ako sam dobro razumeo, jel? Dao sam vam reč da ukažete na povredu Dobro, Poslovnika. dakle, opet ću ukazati na član 107 i na činjenicu da govornici u ovom parlamentu, da li se radi o poslanicima, gostima, predsedniku države, Vlade, su u obavezi da, dakle, u svojim izlaganjima čuvaju dignitet ovog visokog doma, pa ću vas onda upozoriti, vas lično, da ste napravili jedan mali propust. Vidite da je vaša, dakle, kritika urodila plodom. Obraćam se sad samo vama, jel? Dakle, propustili ste situaciju i mogućnost da upozorite gospođu Brnabić na određenu vrstu verbalnih eskapada koje nisu imanentne ovom visokom domu. Dakle, ona je jednom od narodnih poslanika nekoliko puta rekla da je lokalni secikesa. Ne znam da li gospođa Brnabić zna šta znači secikesa, da je to jedna vrlo teška uvreda, da su secikese nekad kažnjavane smrću. Znate, ljudi su nekad imali ceo svoj imetak oko te kese, oko pasa i tako dalje, tako dalje. Nakon toga je gospođa, dakle, upala jednu vrstu emocionalnog ispada koji takođe nije imanentan, vičući sve vreme sram vas bilo, završivši svoj iskaz sa jednom vrlo grubom izjavom. Razumeo se. Znači niste zadovoljni izlaganjem predsednice Vlade prethodnog radnog dana. Najljubaznije vas molim. Je li to ono na što ukazujete? Još nešto ima na šta hoću da ukažem. Dakle, da ste propustili na ton opomenete predsednice Vlade prilikom izlaganja da, ali ne morate vi mene da tumačite, uvaženi gospodine Orliću. Ja sam dovoljno velik dečak da mogu sam da iskažem i jasno vozim svoju misao. Dobro, ako je to ono što ste hteli da iskažete, razumeo sam vas. Evo, vi ste mi sad ukrali 30 sekundi i ja neću biti u situaciji da kažem da je gospođa iskoristila jednu reč. Znači ovako, što se tiče dostojanstva prilikom